Pa evo, ja ću malo o Pazovačkom mataru, izuzetno dobro. Inače, ova godina za sada obećava nas da će pratiti dalje. Potrebne su sada opet malo padavine, tako kiša bi dobro došla. Ali ovako, za sada, generalno, jeste sve dobro. Koliko vam je palo kiše? U Pazovi je palo, recimo, pre dve nedelje negde oko 25 litara prosečno po kvadratnom metru i to za sada opet je stvarno neku zalihu koja, kažem, za određeno vreme vredi. Je sada već polako bi trebalo da taj površinski sloj malo da se okvasi, pa bi onda bilo dobro. Kako je bila setva? Bilo skupo, bilo teško, je li ono? Jeste, svake godine je ta setva sve skuplja. Cena proizvoda stagnira, tako da mi tu jako teško. Više ja govorim, nemamo lufta, ako se kiksira nekih 10%, tu onda više ne može da se računa neki prinos, na neki dohodak, tako da mora stvarno da se odradi maksimalno da bi poljoprivrednik nešto osetio. Mnogi su se zadužili, neko preko kredita, neko će to na kraju, jel tako, preko zadruge da regulišu. Problem je, veliki je problem, jer kažem, nekako je sve to ostalo na samom poljoprivredniku, osim tih subvencija. Mislim da bi država mogla malo više da se angažuje u zaštitu poljoprivrednika, jer kažem, ovo iz godine u godinu je sve teže. Kakva je situacija sa državnom zemljom kod vas? Jako loše, to je generalno, ne samo kod nas, već svugde, uglavnom su te cene enormno velike. I do tog posjeda može malo ko da doći. Šta očekujete od dopune zakona o poljoprivrednom zemljištu? Upravo sam danas malo pogledao, pa vidim da tu ima nekih anomalija. Mi ćemo probati preko udruženja da odreagujemo. Uglavnom se tu anomalija, što sam ja primetio, jeste recimo prodaja te državne zemlje, gde oni recimo u tom nacrtu nešto planiraju za poljoprivrednike koji imaju do 3 godine tek registrovanog gazdinstva, ako sam dobro razumeo, s jedne strane, i drugo, ako je državna zemlja na 20 km od naselja, što recimo u Sremu maltene ne postoji. Mislim, to je... Sigurno da ćemo, međutim, malo ko još je to imao u ruci, to je sasvim novo, nacrt je, još se u stvari nije ni pojavio na sajtu ministarstva, tako da ćemo, kada to bude zvanično, pogledat ćemo, sesti, malo popričati i videti šta nam je činiti dalje. Ja mogu da ne pričam sa vama o subvencijama. Ste dobili? Pa jedan deo smo dobili, dobro je došlo. Čini mi se da je to se ove godine čak i malo ranije stizalo nego godina unazad. Normalno da je nedostatak uopšte finansijskih sredstava u poljoprivredi i svaki dinar nam je vredan, tako da i te subvencije jesu. Znači, oni koji su predali prvih dana, dobili su za tu biljnu proizvodnju. Počelo je sada da se daje i za đubrivo i za gorivo. Tako da još nisam dobio sve, jedan deo još treba da se dobije, ali kažem, ovo što jeste, dobro je došlo. A Sremcije su ovako s prijateljima kad pričate, jesu dobili? Jesu, kažem, uglavnom oni koji su predali, pošto još uvek jeste... Da, još uvek je predaja do kraja ovog meseca, tako da normalno oni koji nisu mogli ni da dobiju. Na pragu je žetva. Ista priča, ista meta, isto stajanje. Evo, između vas i otkupljivača. Da, pa mislim, jadno je to. Ako bude ta cena koju oni obećavaju, ta cena sigurno ne pokriva troškove proizvodnje. Šta dalje, kako, ja ne znam, mislim, malo je posejano te pšenice i opet nadali smo se baš na kontu toga da će biti neki dinar više, ali opet ništa. Koju cenu očekuješ? Koju cenu očekujem? Ja ne znam da li tu uopšte vredi pričati o tome. Mislim da bi to trebalo agroekonomisti da sednu i malo da stvarno vide koja bi ta bila realna cena. Sad licitirati da li je to 20, 22 dinara, to je teško, ali recimo sa 17 dinara koje se sada spominje, mislim da tu nema neke vajde. Nema akumulacije? Nema, sigurno nema. I ta baš akumulacija nam je veliki problem. Evo, naše ulaganje sve manje, i obrtna sredstva i osnovna sredstva.
Ljudi se plaše i kredite da uzimaju, jer kredit se može uzimati ako se vidi da će od nečega biti vajde, pa ćeš imati otplaćivati od čega ovaj te kredite, a ovako, jeste, generalno je to veliki problem. Može se desiti pšenica kao repa, 50% manje u štiri. Repari su osetili na svojoj koji sad. Da. Pa verujte mi da ne znam, mislim, ja ću, nemam puno pšenice i ostavit ću, imam tu mogućnost da ostavim na lager, pa ću čekati neka bolja vremena što se tiče cene, a da li će proći kao repa, ne znam. Čini mi se da već sve prolazi kao repa, evo i soja, sad vidim, pada cena na berzi i tako. Mislim da je sve to pod velikim znakom pitanja što se nas tiče.